Ćao s ljudi. Idemo dalje sa Pythonom, prelazimo na strukture podataka. Da vidimo sad u čemu je ta začkoljica strukture podataka i tipovi podataka. Sad ćemo da raščivijemo taj detalj, da vas to ne zbunjuje. Odmah šerujem screen. Evo ga. I gasim kameru i palim novi fajl, tačnije pravim novi fajl koji se zove strukture, crtica, podataka, tačka PY. Strukture podataka, tačka PY. Ok, i da vidimo prvo, tipovi podataka. Tipovi podataka, šta su oni, po čemu su oni bili specifični? Pa oni mogu da ponesu jednu vrednost. Je li tako? I šta smo mi tu spominjali vezano za tipove podataka? Zapravo sve ovo što smo mi spominjali ranije, i liste i torke, sve to je rečici spadaju zapravo u tip podataka, ali to spada u taj deo koji se zove strukture podataka, zato što tu rešavamo problem, je li tako, koji nam omogućuje da smestimo više podataka na jedno mesto. Hajde da vidimo šta smo imali. Imali smo integers, pa smo imali floats, pa smo imali bool, ili tako, true i false, i imali smo strings. E sad, hajde da stavimo ovako strukture podataka. Šta one rešavaju? Pa, na primjer, ako želimo da u jednu promenljivu smestimo više podataka i na taj način rešavamo problem da nemamo samo jednu vrednost, nego da možemo da smestimo više vrednosti. Ok, i koje su to, šta to spada sve u strukture? Pa prvo liste, je li tako? Ili u drugim nekim jezicima nizovi, torke. Torke, to je ono tuples, je li tako? Da odmah napišem da se ne zbunjujete ovde, jer je to malo specifičnije. Sets. Šta su sets? To su skupovi. I imamo još jednu stvar. To su nam rečnici. To su rečnici. E sad, rečnici, to nam ne znači ništa. To su zapravo strukture podataka koje imaju key value par. Ok, ja ću ovo malo da spustim ovako dole. I idemo sada redom. Prelazimo na liste. Liste, i mogu to ovako da lepo napravim da bude vidljivo. Cool. Prelazimo na liste. Sad ćemo malo produbiti priču koju smo započeli prošli put. Za čega nam koriste liste? Pa liste nam koriste da mi u okviru, jel tako, ovih zagrada uglastih pohranimo vrednosti kojih može biti više od jedna kao što je u običnoj promenljivi. I one mogu da miksaju podatke, mogu da budu svi tipovi podataka unutar liste. Hajde napravimo jednu listu. Napravimo varijablu vozač. Kažemo da je taj vozač, pa mogu da stavim sam sebe da sad ne razmišljam. Ok, evo ga, Slobodan, vozač. Ok, i stavit ću automobili. Imamo neki vozni park. Ovo vidimo da je varijabla obična, je li tako? A ovdje ćemo sad staviti listu. Da odmah napravimo razliku. Pa ćemo staviti neke automobile.
Renault. Peugeot. BMW. Mercedes. Audi. A, dosta nam je. Ok, i rekli smo da je lista sama po sebi indeksno uređen tip podatka, struktura. I krećemo od 0, 0, 1, 2. Znači, ovo su indeksi pomoću kojih ćemo mi izvući ove vrednosti. Ok, možemo sad da isprintamo ovo. Ja krenuo kao PHP printar i možemo da ispišemo nešto. Reći ćemo ovu varijablu vozač. Evo ja, na primjer, u zadnjih 10 godina stalno vozim Renault. I mogu da napravim ovakav tekst. Preferira, znači vozač, što sam ja, preferira u zadnjih 10 godina šta? Pa, automobili, evo ga ovde, i na indeksu 0 se nalazi ono što ja vozim, Renault, evo ga. Vozač, pa ovo je plus, to je, jel tako, konkatenacija, i ovde sad spajamo stringove i ovde dobijemo rezultat. Slobodan preferira u zadnjih 10 godina Renault. I vidimo da lista je zapravo indeksno uređen tip podatka gde imamo vrednosti unutar ovih apostrofa razdvojenih zarezom i ovde imamo indekse, kreće od nula. I to je razlika, kao što vidite ovde, mogu da ponesu jednu vrednost. Evo, možda ponese jednu vrednost, a ovde imam više vrednosti. Ok, i sad mogu čak i da brojim ove, jel tako, koliko ima članova niza ova lista, zapravo broj članova liste, pošto dosta radim PHP, pa mi se omakne niz lista, ali dođemo na isto. Len je funkcija, na primjer, dok je length, len gth u PHP-u, i automobili. I ja ću sada ovde dobijem broj, je li tako? Evo ga, broj članova liste je 5. Ok, hajde sada da napravimo ovaj još jednu listu, čisto da to provežbamo. Hajde, stavit ćemo kurs. Ok, stavit ćemo nekoliko članova liste. Backend, pa ćemo staviti 3, pa ćemo staviti sloboda. Ok, nasumično sam napunio listu i sad printam. Mogu opet da napravim neki ispis ovde. Šta želim da ispišem? Pa tipa želim da ispišem, ne znam, kurs backend traje, ne znam, 3 meseca i predavač je slobodan. Znači, na našem kursu Full Stack Website Workshop ja predajem, na primjer, PHP i MySQL. I onda taj deo kursa traje 3 meseca i ja sad želim da napišem backend kurs traje 3 meseca i predavač je slobodan. I sad treba da izvučem pomoću indeksa ove vrednosti i ovde da ispišem da vam bude lakše. Ovo je pre svega namenjeno onima koji nikad nisu programirali, da im olakšamo početak. Ok, pa šta je to? To je iz kursa uzimam nula, znači backend, pa ću ovde da spojim ovako i moram da stavim, pošto je ovo string, jel tako, kurs traje, pa šta, sad koliko traje, 3 meseca, hajde da stavim, ja ću sad namerno pogrešiti, stavit ću ovde od 1, ali neću ove konvertovati ovu vrednost u string, da vidimo da imamo problem. Znači, u konkatenaciji ne možemo da spojimo broj i string. Pa ću pustiti da imam problem, pa ćemo ga razrešiti.
Znači, ovako, backend kurs traje tri čega? Mjeseca i predavač je, pa ko je predavač? Kurs i vidimo na indeksu 2 da je sloboda. E sad, evo ga, ovdje dobijamo, kaže da imamo ovdje error, da imam problem ovdje kod ove konverzije. Ja sad prosto mogu ovdje da stavim str i da ovo omeđim, jel tako, ovim zagradicama, da ovu vrednost pretvorim u string. I evo ga, backend kurs traje 3 mjeseca i predavač je sloboda. Čini vidite da ovo ništa nije specijalno, lako se uči, sve u svemu. Ja bih još dodao jednu stvar. Lista kao takva može da primi različite tipove vrednosti. Naprimjer, šta može da primi? Pa može da primi brojeve, ne znam. Može da primi, kao što ste vidjeli, string neki. Znači, može da prima stringove, može da primi, jel tako, boolean vrednosti, a može da primi i listu. Hajde da kažemo Python SQL. Znači, može da primi različite tipove podataka i može tu i tuples i dictionaries i znači sve što imamo validno u samom Pythonu. Evo da se podsjetimo i ove type funkcije, da proverimo koji je ovo tip podatka. Evo ga, class list. Ok, prelazimo na sljedeći isto indeksno orijentisan tip podatka i to se zove torke ili onaj tuples. Šta je interesantno kod torki? Njih stavljamo umjesto u ove zagrade, uglaste, stavljamo ih u ove zagrade. A može i bez zagrada, to ćemo sad vidjeti. Stavljamo znači oble zagrade. Isto tako možemo da stavimo više elemenata u jednu varijablu. Važno je samo da je redosled nepromjenjiv. I kada definišemo, tu smo završili priču. Ne možemo da menjamo redosled elemenata. Može da ima duplikata. Ok. Možda ima iste vrednosti, tako da dok neki drugi ne mogu. E sad, hajde da vidimo jedan tupl, pa kroz primjere da pojasnim detalje. Evo ga, stavit ćemo ovdje html. Šta mi treba za, na primjer, da bih mogao da programiram web u Pythonu? Pa definitivno mi treba, na primjer, HTML i CSS da bi napravio strukturu. Treba mi sam Python da bi nešto radio. Treba mi definitivno i Django framework ako hoću da radim web. Ne mora, ali je zgodno. I treba mi za neku bazu SQL. Evo, ovo je, na primjer, neki set sa kojim možete da napravite web aplikaciju, na primjer, u Pythonu. Ok, i ja ću sad da isprintam ovdje program. Ok. I ja vidimo, to je ovo. E sad, ja mogu samo da isprintam i taj pod program. Evo ga, class tab. Rekli smo da je sve u Pythonu objekat. Ok, hajde da napravimo još jednu torku. www donja crtica predavač. Misli se na websites workshop. I hajde sad da nabrojimo predavače. Slobodan, Boban, Daniel, Jovana. I evo naših predavača koji predaju Python i SQL, Zoran i Sloba
Z, kao Sloba Zelić, dok je ovde Sloba M, Sloba Mirić, to jest ja. I mogu da isprintam ovaj tupo. I vidimo da je to taj rezultat. Isto mogu da primenim onu funkciju print len od VV predavači da mi izbroji ovaj broj članova niza. Je li tako? Ok. Takođe, ovaj tupl može da ima različite tipove podatka. Hajde da nastavimo ovako, termini. Stavit ćemo neki tupl termini i stavit ćemo tu Python i SQL kurs, pa ne znam, traje 3 meseca, pa ćemo staviti true, pa ćemo staviti Zoran, pa ćemo staviti Slobodan. I da isprintamo samo to. Termini. Evo ga. E sad, hajde da ispišemo to, da priđemo pomoću indeksa ovome. Ok, print. Da kažemo prvo Python i SQL kurs traje 3 meseca, na primjer. Pa mogu prosto da uzmem ovde termini od, na primjer, šta je to nula, je li tako? Pa spojimo, traje, i sad moramo ovde da pretvorimo ovaj broj 3 u string str. To je termini od 0, 1, 2. Ne, zapravo 1, pošto je trojka na drugom mestu. Meseca. Evo ga, Python SQL kurs traje 3 meseca. E sad, tupl može, malo se više posvećen tuplu, jer on je onako specifičniji. Oni koji su mahom već nešto pipnuli u nekom drugom programskom jeziku, ovo im je novo. Programski jezik, jezici. E da nabrimo neke jezike. Evo ja ću sad ovde da pokažem da tupl ne mora ni da bude u zagradama. Može i bez oblik zagrada, ali nije baš dobro pravilo. Pogledajte, mogu da ih ovako nabrajam jedno pored drugog, kao da varijabla ima više vrednosti. SQL, PHP, Java. Ja sad napravim ono što po meni je dobro za učenje. Dart, ne dark, dark, dart, PHP, C, sharp. Ajde da se zadržim na ovim jezicima. Pogledajte sada, kad odem na print, type, i kažem programski jezici, da je to tupl. Ok, znači bukvalno možemo da pristupamo takođe pomoću indeksa, kao što smo pokazali. Ajde isprintamo odavde nešto, na primjer print. Šta možemo sad da smislimo? Na primjer, da kažemo da je Python odličan za backend programiranje. Programski jezici od 0, znači nad prvom indeksom je Python, je odličan izbor za backend. Ok. I vidite, Python je odličan za backend. Znači mogu pomoću indeksa da
Radi me. Sad šta je interesantno za tupl? Hajde samo da vidimo ovo. Test da stavim kao neki. I kažem ovako. Jedan. I vidite, ja sam ovo sad stavio u zagradu. I kažem print type od test. Pazite sada. Class string. Iako imam oble zagrade, ja dobijem klasu string. Ali ako sad posle, na primjer, ovoga stavim zarez, ojha, tuple. Znači, ako imam samo jednu vrednost u zagradima, to će Python tretirati kao string. Ali ako imam zarez ovde posle prvog elemenata, to će onda da razume kao string. Kao tupl, izvinjavam se. Idemo dalje. Nadam se da vam je tupl ili torka jasan. Ok. Idemo dalje. Šta nam je sledeće? Sledeće su nam rečnici. Dictionary. Dictionary. Da vidimo sad rečnik. Opa. Šta je interesantno kod rečnika? Pa to je nešto... izvinjavam se. Dobro. Prvo sam mislio setove, pa onda rečnike. Stavit ću ovde setovi. Rečnici su fenomenalni, ali bolje prvo setove da prođemo. Okay. U čemu je fora kod setova? E, setove stavljamo kao i rečnike u vitičaste zagrade, je li tako? I to je interesantno. I kao tuplu možemo da stavimo više elemenata u jednu promenljivu. To je interesantno kod setova, ali nemamo indekse. Nemamo indekse, struktura je nepromenljiva i kada ga napravimo nema izmena više. Možemo da dodajemo brisanje i nemamo redosled. Ne možemo da koristimo neke funkcije za filtriranje na taj način, kao što možemo u nekim drugim strukturama. E sad, ono što je važno, jako najbitnije, ne može da ima duplikate. Ne može da ima iste vrednosti. Pa hajde da stavimo, na primer, upis. Evo neke upise koji su kod nas. Često imamo, na primer, februar, a ne znam, imamo... Mada imamo sad često, jer imamo više kurseva, ali da kažemo da uzmemo neke mesece koji su, na primer, interesantni. Hajde da kažemo ovde. E sad, ako želimo, na primer, kao na faksu, na primer, na fakultetima ili u srednjim školama, upisi su striktni, jel tako? Ne možete se upišete kad hoćete. Tako da je, ako želite to da uradite, takvu strukturu podatka, idealno je staviti u set, jer to onda ne može više da se menja i to je super tip podatka za tu namenu. Ok, rokovi. Rokovi. Šta sam pogrešio? Print, rokovi. Upis. Pričamo o rokovima, pa pišem. Evo ga. Znači vidite da je to to i ovde ćemo samo staviti type od upis da proverimo samo da li je to set jeste. Kao što vidite, to je set. I može isto da prima različite vrednosti. Ajde da kažemo neku testni set i možemo da kažemo, na primjer, ovako, možemo da kažemo stringovi, pa možemo da stavimo, je li tako, broj, pa možemo da stavimo float, možemo da stavimo true, možemo da stavimo
listu, tako. I da isprintamo to. Print. Samo sekund. Evo ovako. Znači, ono što je jako interesantno, gledajte sad ovdje, stavit ću februar. Februar. Pa ću staviti maj, pa ću staviti septembar. Ponovio sam ove vrijednosti. I pogledajte. Aha, izbacit ću samo ovdje type. Februar, septembar, decembar, maj. Ovo nije isto, pogrešio sam u pisanju. I vidite, znači one vrijednosti koje se ponavljaju nisu tu. Tako da vidite koliko su dobri setovi. E sad, idemo na rečnike. Šta je interesantno kod rečnika? Pa to su, kao što su na primjer u nekim drugim jezicima kao u PHP-u, asocijativni nizovi. Najbolje to možete razumjeti kao key value par. I hajde da stavimo sad, na primjer, jedan na primjer, ovako. Prazan dictionary. Ok. E sad, samo da vidimo jednu stvar. Pogledajte sad ovo. Print od kursevi. Pošto vidite ove zagrade i ove zagrade i na setovima i na dictionary. Ali, na primjer, kad stavimo ovdje type od kursevi, kad stavimo prazan, jel tako, on će po defaultu napraviti dictionary. E sad mi možemo da napravimo varijablu koju ćemo odmah definisati da želimo da bude ovaj ili onaj tip podatka. To ćemo vidjeti kasnije u nekim drugim lekcijama, ali za početak da znate kada ovdje inicirate prazno nešto i sad želite da bude ovaj set, on neće raditi na ovaj način. On po defaultu ove zagrade uzima kao da je to dictionary. E sad, rekli smo key value par. Hajde da sad stavimo ovako. Sloba. A uzet ćemo naš full stack kurs. Pa ili zapravo kurseve uopšte. Ko šta predaje? PHP i MySQL. Pa sad zarez. Znači imamo ključ vrednosti ili key value par. Ja mogu ovdje da stavim ovako. Key value. E sad to neću stavljati dalje. To sad se podrazumeva. Onda imamo Bobana. Boban, pa dve tačke. Boban predaje HTML i sad neću pisati SAS, Bootstrap i to, nek to sve bude pod CSS, pa imamo, na primjer, Daniela, on predaje JavaScript, pa zatim imamo Jovana, ona predaje React. Pa imamo Zorana. On predaje PHP i MySQL. Također imamo i Sloba Z. Stavit ću Sloba Zelić. Sloba Mirić. Sloba Z. Sloba Z predaje isto. Gle mene. PHP i MySQL. Python i MySQL. Tako da ću to kopirati i mogu da stavim i ovdje. I vidite sada kada ovdje okinem.
Pa ništa se nije desilo jer nisam isprintao ništa. Sad ću da isprintam i evo ga. Dobio sam key value par sloba, PHP MySQL Boban i tako dalje. E sad, ovde nemamo redosled, jel tako? Kad hoćemo neko sortiranje, to nam ne radi ovde, kao što nam to neće raditi ni ovde. Znači, što se tiče toga, ovde je poenta da uzimamo nešto po ključu, jel tako? Da je to način kako želimo da dolazimo do vrednosti. Znači, preko ključa. Ok. Bitno, eto, to je bitno. Ovde nema sortiranja i pristupamo preko ključa. Da možemo i preko vrednosti. Mislim, možemo da izlistavamo šta god želimo, ali ključ nam je tu najbitniji. Preko ključa ćemo mahom da pristupamo vrednosti. I nemamo indeksa. To je jako bitno da razumemo. Ok, hajde da vidimo kako pristupamo preko ključa i dohvatimo vrednost. Pa kažemo print i šta ćemo? Kursevi. I sad uzmem, evo da vidim sebe. Slova. Šta kaže ovde? Samo sekundu, neku greškicu. Samo ne znam kad se pojavila. Aha, ovde se negde pojavila. Aha, da. Slobajem, promenio sam, dodao sam ovde da se razlikujem od Slobe Zelića, njemu sam stavio Z, sebi sam stavio M. Je li tako? Ok, sad kad bih uzeo ovde, promenio umesto M i stavio Z, pristupio bi Slobi Zeliću. Evo ga, Python i MySQL. Evo, možemo se poigrati s tim vrednostima, na primjer print Sloba Mirić. Predaje. Ili možemo ovako zapravo. Kursevi od, jel tako, imamo ovo, Sloba M. Sloba M. Predaje, pa šta, dodamo šta predaje, to su kursevi. Ovo sekund. Ne, ovako ćemo. Evo, kao što sam i krenuo. Slova Mirić predaje. Pa dodam šta predaje Sloba Mirić, je li tako? Sloba Mirić predaje PHP i MySQL. I ovde mogu da kažem, a Sloba Zelić predaje. I onda napravim konkatenaciju, kursevi. I ovde stavim ključ Sloba Z. I to će ovako ispasti. Sloba Mirić predaje PHP MySQL, a Sloba Zelić predaje Python i zapravo nije MySQL, nego SQL, izvinjavam se. Evo, ovako. Python i SQL. Znači, kao što ste videli, lepo pomoću ključa pristupimo vrednosti. E sad, kad prođemo petlje, vidjet ćemo kako možemo da izlistavamo ovo. To je sad sledeći korak koji nismo još prošli. Ok, setovi mogu da, na primjer, sadrže
i različite vrednosti tipa da sadrže i niz, na primjer, ovako nešto. Projekat ili projekti. I da kažemo prvi projekat i sad onako nešto ću ad hoc smisliti. Imamo rok 6 mjeseci, a drugi ovaj projekat, na primjer, drugi projekat radimo na one milestones. Njega razbijamo na više delova. Pa imamo 2, 2, 2. Znači svaki ovaj deo projekta da bude 2 mjeseca. Je li tako? Ok. I sada ovaj, možemo to da izlistamo. Print. Šta mi treba? Print. Projekti. Šta sam hteo da izvučem ovaj prvi projekat koliko traje. Ok. Prvi projekat traje. I onda konkatenacija projekti od prvi projekat. I dodam ovdje mjeseci. Nešto sam pogrešio. Samo sekund. Prvi projekat. Prvi projekat. Aha. Pogledajte sad šta je ovdje problem. Pošto ne možemo konkatenaciju, je li tako? Prvi projekat traje 6 mjeseci. Da, morate ovdje voditi računa da kod ove konverzije tipova, to je jako bitno da, ovaj, da tu ne omanete. Sad prosto uhodat ćete se sa tim. Eto, prošli smo strukture podataka i vidjeli smo da ovdje pored, je li tako, ovog klasičnog ključ vrednost, da ova vrednost može da bude, ne mora da bude string, nego može da bude, je li tako, i niz, gdje imamo više vrednosti. Ok, i ovdje sad dalje pristupimo kao lista i opet po indeksu uzmemo jedan od ovih. I to je to. Ništa ljudi, ovaj, to je to za strukture podataka. To je to za strukture podataka, samo da ovaj, vam se javim za kraj. Idemo dalje. Sljedeća stvar će nam biti, ja mislim, kontrole toka. Da onda možemo da iteriramo, jel tako, ovaj, kroz neke od ovih struktura. Sada ako imamo listu i možemo da prođemo kroz tu listu da izvučemo ovaj, sve vrednosti ili da izvučemo samo parne brojeve ili samo neparne brojeve ili svaku treću vrednost i tako dalje. Jako interesantan deo sad dolazi kad prođemo kontrole toka i ovaj petlje, funkcije, tako da vidimo se u narednim lekcijama. Ćao se.